kao što sam rekla, ja sam odrasla u ovom kraju, išla u školu i kada se vratim u osnovnu i srednju školu, kada sam pričala da ću jednog dana imati koncerte, nikom mi nije verovao, a iskreno verujem da su sada ponosni na sve ovo i da znam da je dosta njih i bilo koje poznajem, sa kojima sam odrasla. I ovo je stvarno poseban koncert za mene, kao što sam rekla, jer sam nekako do 18. godine živela u Belom Manastiru i bilo je divno, jako emotivno i jako sam srećna. Pa dobro, svako ima pravo da kaže što želi, da kaže svoje mišljenje, a svako od nas može da kaže, da prokomentariše na bilo koji način, bilo šta, ali delo se tu dobiš. Po prvo gde sam došla jeste moj put. Hoćeš li prije koncerta stići i proslaviti Valentinovu službu? Pa da vam kažem, kada nekog voliš, mislim da ne treba, Valentinovo jeste nešto što ljudi obeležavaju tako, ali mi se poštujemo, mislim da je najbitnije to, s nama je svaki dan lep i bit ćemo naravno zajedno, ali iskreno da budem, ja moram lepo da odmorim za sutrašnji koncert, potrudit ću se da što više spavam, a kada se probudim, verovatno ćemo otići na neki ručak i da obeležimo. Šta kažu komšije? Pa danas je dosta njih došlo i sinoć kada sam stigla i pa jako su ponosni i to je lepo. On uživa na ovim koncertima, da li je sad on svesan toliko ili ne, nekada priča o tome, ali mali je on, sad će 5 godina. Samo kaže, mamo, bila si lepa, lepo se spavala i srećan je uvek kad iđe na video. Moram da kažem i rekla sam. Voli se, pa želi da izađe, pa ne znam da li će biti pevač, ali mi je drago kada on izađe lepo, lepo je kada vas neko fotografiše, kada imamo neki lep snimak za uspomenu na tog dana. Ali je jednako popularan kao i vi sad. Jao, da li ste čuli da su, u stvari pre nego što on izašao, mnogi od njih su mi pokazali telefone na kojima piše gde je Aki. I onda sam je uje, možda će posle izađe, naravno i odmah došao, jedva dočekala. Reci mi, mnogo se pričalo o zaradi koji si stekli na nakon ovih koncerata. Reci mi, da li si možda uspjela sebe u nekom trenutku da častiš nečim, ali samo sebe, onako da kupiš nešto sebi, recimo bila si odmah u Majamiju, da li pa onda ti pomogne? Pa svi koji me znaju, da volim da, jako volim da šopingujem i naravno da uvek kupim sebi nešto što volim, ali to su uglavnom stvari onako za koncerte, kako ću se pojavim negde, kako ću se obučem, torba, cipela, mislim kao i svaka žena. Ja uživam u tome i uvek kupim, naravno. S obzirom da ste i prilično majka, te imate i spot u kojem je vaš sin, kako komentirate sve ovo što se događa jednoj majici koja je i uspješna pjevačica, te vam je čestitala na vašem triumfu? Ja mogu samo jednu stvar da kažem. A to je da ja kao majka mislim da dete uvek treba da bude pored svoje majke.